dinara u džepu i bez ideje gde bih mogao da se zaposlim, negde sredinom odvratnih 90-ih godina 20. veka, sam trošio poslednje kapi goriva i baš na ovom semaforu čekao da mi se upali zeleno svetlo. Bilo je leto. Pored mene se zaustavio skup kabriolet. Klinci, njih 4-5, očigledno iz surovo bogate i bahate porodice. Znate na kakve mislim. Vratio sam pogled ka semaforu i dalje je bilo crveno. Klinci su odjednom pustili refren iz neke turbo folk pesme pojačan do daske. Gledali su me očigledno u nadi da ću se prepasti i cerekali se. Pre nego što se upalilo zeleno, oni su dali gas do daske i krenuli uz škripu guma. Samo nekoliko metara dalje, sa desne strane, ogromni kamion šleper je projurio kroz raskrsnicu. Pretvorio ih je u masu gvožđa, krvi, kostiju, stakla i čičkovog ulja. Svetlo na semaforu se nekoliko puta promenilo, a ja sam i dalje sedeo za volanom, nemo gledajući ispred sebe. Jebote, pa to sam mogao da budem ja. Odjednom sam shvatio da je život lep. Ili da može da bude lep. Sutradan sam se probudio, otišao u špeditersku firmu i zaposlio se kao vozač kamiona.